Имаш мушки, женски, средни. Коги рода, именица, дърво. Yes! Стамо се семейня, а я бих волел да неки свари не свата. Ай, азбуку, наброй ми азбуку. А, БВГД. Ко ти е омилен ютубер? Как зове та рек? Суска. Jel ima neki youtuber da ga ne voliš uopšte? Nema niko, a? Ima. Ko? Devita. U, kako si opasn. Ljudi, ja se zaljubio. Oni bi hteli u geng, ali za geng mora se cimaš. Ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu sa najboljeg šova na Balkanu, Kimi Style. Vi znate da ovo najbolja emisija na Balkanu, idemo 100.000 lajkova i znate da ovde samo najbolji gosti dolaze. Tako će i ovom prilikom sa nama danas... Dobar dan, predstavite nam se. Ćao, ja sam Eđi, Kimijev drug. Kako se osjećaš u ovom šovu? Da li si spreman da krenemo na turu? Kao i prošlu emisiju, mogli bi danas da pokupimo nekog gosta, razumeš, da ide sa nama, neko. Pa dobro. Na ulici ako sretnemo. Ljudi, stvarno su ljudi slučajno upali kod nas prošli put. Inače, po čemu si ti poznat? Pa po YouTube, mislim po YouTube, da. Po čemu? Po YouTube-ama. Ti si poznat po YouTube? Da. Dobro. I ljudi me gledaju. Stvarno? Da. A što? Pa što da ne? Kako si se proslavio, ali imaš nešto, neki video, neku pesmu, nešto, da si nekad snimio nešto? Ja sam. Treba vam jebeni meč, svi vide ga zove da blej. Kimi će dok ne osedi, rasta mu milion sledi. Odavno sam glavni u knezu, zbog Kimija imam i pesmu. Kod Kimija spavam na kešu, ali vam ne dam adresu. Evo ga zeleno, krećemo ljudi. Baci nam šapta kanal, idem u turbo. Pada kiša. Mislim da krećeš s nama. Oni bi hteli u gang, svi vide me zove da blej. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Oni bi hteli u gang, svi vide me zove da blej. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Dobrodošao u Kimi Style, najbolju emisiju na Balkanu. Da, vidio sam. Inače, sviđa mi se tvoja majica i imam pitanje za tebe. Pitaj! Najpre me zanima, jel imaš devojku? Nemam još. Svu našu publiku zanima ti i Maša, šta se tu dešava? Pa ništa, ona neće. A ti? Pa... Ti bi malo. Pa možda, ne. Slušajte me ovako. Uskoro nove duksove! Da, ljudi, znači, majice ove će moći da se kupe samo još nekih 20-ak dana. Tako da požurite, kupite majice i skupljajte pare za najjaču zimsku kolekciju. Ljudi, spremite se, stvarno, znate koja zimska kolekcija, stižu duksevi. Ovako, inače, ovo će se pretvoriti u cash taksi, ali samo u tvom slučaju. Ostali gosti, ne dajem pare. Samo ću tebi da dam, može? Ovako, znači, ako tačno odgovoriš na pitanje, dobiješ 2000. Jesi spreman? Da. Znači ovako, kog je roda, imenica, drvo? Šta? Roda? Šta to znači? Imaš muški, ženski, srednji. Kog je roda, imenica, drvo? Yes! Znate taj mim, ljudi? Kog roda je imenica, drvo? Znači imenice imaju rod, muški, ženski i srednji. Jesen. Reci ovako, koja ti je tvoja omiljena pesma, ali ne sme da bude, ne naša, nego omiljena pesma ovako neka. Stalno sa svimenja, aj ja bih volao da neke stvari ne shvatam. Čekaj, sad ću ona pustiti. Znači... Ne sijanju će, ništa nije isto, svoje ljude volim, al ne verujem niko. A mama ne verujem niko. Inače, Medži si iznervirao što snimam ja pesmu sa pijanom sestrom, sa Tarom. On njemu žao. Hoću ja da budem. Ono će opet on da snima pesmu. Ne može samo ti, mora i neko drugi. Hoću i... Snimat ćeš. Hoću da budem kod ti poznat. Stalno su se menja, a ja bih voleo da neke stvari ne shvatam. Noće ću se ne spavam, jer me boli to što radio sam nekada. Da si nestala, mada idem jer sam ja ono što smetana. Ti od uvek si najlepša, ali ko si kada ugasi se svetlaca. Inače, pesma koju Medži stalno peva, znači kad ju god je kod mene i onako kad mu dosadno samo krenem to da peva, je, jel znaš ti, ne znam, sad ni on, ajde. Ne. Jel znaš? Ne. Rane, brat. Ove noći suze ne liju, a koj paču dobro se kriju. Nikad neće znati koliko silo, mala je ko kamen, ono zna kako da padne, zabrava ide dalje, jedna ljubav više manje, ovo mala je ko kamen.
dobro ti ide, pevaj, pevaj. Dobro. Ne volim te oči, kažem, zamisli moje četiri zida, ne znam nikako da lažem, ove noći su uzanjeliv. Idemo dalje, cash taksi, jesi odgovorio tačno na ono prvo pitanje, koliko ima para, editoru, koliko ima Magic para trenutno? Šta? Koliko imaš, da li si tačno odgovorio, da li si dobio 2000 do sada? Jesam pa da. Jesam, jesam. Ovako ljudi, sljedeće pitanje za tebe, znaš onu bajku Snežani 7 patuljaka, jesi čuo za to? Nisi čuo za Snežani 7 patuljaka? Ne. Nema veze, a znaš koliko onda ima patuljaka? Patuljaka? Da, ja znaš, u toj bajci Snežani 7 patuljaka, koliko ima tu patuljaka? Pa 7. Opa! Pametan si bre! To sam bre teo da čujem, bravo bre, nisam ovo očekivao, obično ume da se ispali moj brat. Znači ovo ti dođe 4000. Da. Opa, bravo, baci 5. Svaka čast. Ovako, znači sljedeće pitanje za tebe jeste da mi nabrojiš sva slova azbuke. Jesi to radio? Sva, nisam. Sva! Ajde azbuku, nabroj mi azbuku. A, B, V, G, D, N, M, O, P, R, S, T, J, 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 dečko, loš si! Nije tako, greška. I dalje si na 4000, ne mogu da verujem. Ko ti je omiljeni youtuber? Omiljeni youtuber, ti. Ko? Ti. Ime i pre, znači kako se zove taj youtuber? Milos Košić, tebe čes. Ko je to? Pa ti! Šta snima taj? Pa ti, jel ti razumeš? Ali šta snima on? Pa on snima svašta. Ne znam, nisam nikad čuo za njega. Nisi? Jel dobar, a? Pa, dobar je. A? Dobar je. Pa reci mi nešto o njemu još. Pa on je dobar, on me vozi, evo sad snimamo i tako. Nekako mi deluje to kao da je debil neki, a? Nije, nije debil. A? Nije. Ma pomalo. Pa nije, nije. Misliš debil, ono debil, to misliš? Debil, da, debil. Pa nije, nije. Bravo, da, debil misliš. Pa nije, nije. Ja jes. Upoznao si sve youtubere, snimao si klipove sa svim youtuberima mogućim kod nas i malim i velikim, jel da? Da. Tako je, reci mi, jel ima neki youtuber da ga ne voliš uopšte? Ima, da isprozivaš, jel ima nekog da ga ne voliš? Jednostavno ne, ne. Uopšte. Pa, kako god, da ga ne voliš. Ima ih i dosta. Opa, ozbiljno? Da. Koga? Ovo nikad nisam ga pitao ovako. Aj, reci mi. Ali manje ima u Srbiju nego u Nemačku. U Nemačku. Pa briga nas za Nemačku, brate. Koga ne voliš? Aj, Berlinje. Reci mi koga ne voliš kod nas. Koga ne volim kod vas. Kod vas? Nema niko, a? Ima. Ko? Devito. Devito? Da. Prvo, on nije youtuber, drugo, on je mnogo dobar čovjek, brat. Hoćeš da ga zovem sad? Sad ćemo zovemo Devito. I Magic priča kao youtuberi koje voli i ne voli i kaže Devito. Dalje. Kakve vene imam, a? Kakve vene imaš? Da vidim. Pokaži biceps, pokaži biceps. Pokaži. Hoćeš da pokupimo nekog da se vozi sa nama? Ajde. Hoćeš? Pa ajde. Ajde. Ljudi, pošto je kiša, sad ćemo da učinimo dobro delo, idemo na neku stanicu da pokupimo nekog da ga vozimo kući. Može, a? Ajde. Šta misliš koga? Hoćemo muško ili žensko? Pa za tebe, žensko. A što za mene? Pa za tebe. A za tebe? Pa za mene nema. Jel znaš koja reka ide ispod Savskog mosta? A da, naš klasičan malo, a? Pa Savski most. Šta misliš koja reka? Koje reke ima, postoje u Beogradu, jel znaš? Pa Savski. Pa kako zove reka? Savska? Kako zove ta reka? Zavrjavio si. Jesi kao znao si? Pa da. Kako? Šta si znao? Suska. Kako? Suska. Suska? Suska. Suska? Da. Da, bravo. Još 2000 si dobio. E. Sad ćemo na neku stanicu da pitamo nekog je li im treba prevoz. Znači, saznali smo da Magic mrzi Devita, a Devito je youtuber. To smo za nas naučili od ovog videa. Prevoz. Jel treba prevoz? Jel treba nekom prevoz? Magic, svi su te ispalili, ja ne mogu da verujem. Ljudi nam sviraju, alo. Zvini! Jel vam treba prevoz? Ako vam treba, jel ti treba prevoz? Meni? Da. Ajde. Ajde, uđi. Viš kakvi su zna. Čekaj, čekaj, čekaj. Znači, dobrodošla u naš show. Ja sam Miloš, drago mi. Katarina. Ja sam Eđi. Drago mi. Drago mi je. Jel znaš njega? A, znam, znam. Ma gledamo si, ono, kako kad. Stvarno? Da. U, kako si opasna. Ljudi, ja se zaljubio. A, nećeš nešto pričaš sa nama, ništa. Mi danas nijemo kao da ti nisi tu. E, pa da. Dobro. Najbolje. Međide, za kraj, želiš li ti da pozdraviš Mašu, nekog, nešto? Neću da pozdravim Mašu. Što nećeš da pozdraviš Mašu? Zato što... Ali Maša tebe voljela samo kao druga, to je... Lažem! Pitaj nju, jel ima omiljenu pesmu, da je nagovorimo da, znaš, priči s nama. Pitaj. Ej!
I možemo vidjeti na pesmu. Ne znam, ja slušam uglavnom rap. Ona. Ne vezi, može. Rap? Koji rap? Naš pa, ili strani? I naši strani. A naš? Sad imam i naš. Naš, pa ne znam. Pusti bilo šta, bukvalno naš ono sve. Ajde ovako, ako ne budeš znala pesmu, znači ne znam šta da ti kažem. A ovo je smog. Opa, znam malo. Ovo znam napad. Ne smemo ovamo jedu. Pa da pevaš! Kaća! Nemoj, molim te. Kaća! Ne, ne. Moraš, Kaća. Ovo smo zbog tebe pustili. Dobro, meni bitno da se ja ne vidim. Alo, znate kako se nerviram što ne vidite. Znate kako je lepa, ljudi, ozbiljno. A vi vidite malo? Evo je ovdje. Malo, dovoljno. Da, ljudi, sad vidite i nju. To je Kaća. Za tebe će da pišu kao fina je, cool je, tako nešto. Pa dobro. Pa sve tačno. Pisat će nešto tako. I isprozivat ćete što nosiš naočare. Ja internet držim u malom prstu. Majke. A naočare nosi zato što je sramota da u videu se vidi. Znači nemoj da isprozivate za to. Imaš još neku pesmu, a da nije rap i da je naš. Da možemo da pustimo. Pa ne znam. Neka komercijala. Ne znam što ti slušaš, komercijalu. Pa ne slušam komercijalu, ali to je za ljude interesantno. Ja ne slušam komercijalu. Ali znam svaku pesmu, razumiješ? Aha. Jesam brzobrazo? Nisi, ti si kralj, vred. A što si to pitao, Međi? Što si to pitao? Što si to pitao? Što da ne? A što da ne? Da. Slušaj, pošto ja sam te usvojio i ja ti dođem kao neki staratelj, jel tako? Jedan staratelj, onda hoćeš ona da ti bude drugi staratelj. Kao i mama i tata, ne pa tvoj pravi mama i tata, nego drugi mama i tata. Da, mi smo mali. Hoćeš da ti budemo roditelji? Ne. Dobro, znači nisi mu se svidao. Neće, da. Možda i bolje. Što vi fali, Međi? Ha? Šta mi fali? Pa slušaj reperske pesme, ja to ne slušam. To mi je mana. To ti ne slušaš? Ne. Ooo, ništa onda, jebi ga, šta radimo. Ti drži kameru kad ja ubrzavam, može? Ajde. Jesi spreman? Da. Jel držiš? Da. 3, 4. Juhu! Malo. Ovako, ljudi moji, to je bila druga emisija. Treća emisija. Druga emisija Kimi's Time. Dobro, druga. Vama hvala što ste gledali. Inače, lupite subscribe. Lupite subscribe, idemo na milion, uskoro. Znači, ugasili smo kameru na minut, odmah Međi se žali njoj na Mašu. I kaže, pita je ovaj, kako da smuva Mašu. A ja uzeo Instagram i bolje mi ide nego Međiju sa Mašu. To je, to je. Ne ide mi bolje. Ne, ne, ne. Je li ona bezobrazna ko za tebe, Maš? Šta? Teži. Vidimo se, Kaća. Vidimo se, Međi. Alo, šta sam? Pozdravi se s njom. Imate da vožu. Au, znači ne budi, ne budi. Ne, ne, nemoj. Moraš dva puta samo. Kako kiša? Vidimo se, srećan put. Ćao se. Volim te. Ćao, vidimo se. To je bila Kaća. Kaćica. Najjače show. Kaćica malo. Volim da uvodim tako ljude koje ne znam i onda svaki novi odnos je nekako novo poznanstvo je nekako zanimljivo. Oba. O, Međi, šta radiš? Je nekako zanimljivo, tako da eto. To je bila to od druge emisije, vi ostavite subscribe ako niste ovako jako. Lupaj, lupaj. Da, da! Dosta, subscribe svi. Kimi's Time, najjača emisija na svetu. Hvala što ste gledali, vidimo se uskoro u novom. A do to... Pozdrav. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine.